Obični glagoli su dosadni. Učiti, raditi, to je jednostavno, obično. Ali šta ako želiš, moraš ili smeš? Tu na scenu stupaju agenti modali. Oni tvojim dosadnim rečenicama ne daju samo smisao, oni im ubrizgavaju super moći. Ali ovi agenti imaju stroga pravila kretanja. Operator Elza, prikaži nam zlatno pravilo modalnih glagola na glavnom ekranu. Potvrđujem. Pravilo je fiksno. Modalni glagol ide na poziciju broj 2 i menja se po licima. Glavni glagol odlazi na sam kraj rečenice i ostaje u infinitivu. On se sada odmara. Upoznajte prvog agenta Können. On je kapetan sposobnosti. On kaže šta umeš, šta znaš ili šta je fizički moguće. Er kann sehr gut Gitarre spielen. Ein Pinguin kann nicht fliegen. Er kann sehr gut kochen. Drugi agent je opasan. General. Müssen. Morati. Kad on naredi, nema. Neću. To je zakon, porez ili tvoja bešika. Ich muss Steuern zahlen. Du musst dem Pizzaboten Trinkgeld geben. Sie muss jetzt gehen. I jedan detektivski trik. Zaključivanje. Na primjer, čovjek ima skup auto. Er muss reich sein. Ako želiš ove super moći, moraš na trening. Skini aplikaciju, skriptu i vežbanku. Tamo su svi tajni kodovi. Link je u opisu. To su bili Können i Müssen. U sljedećoj emisiji upoznajemo kapetana Želju i policajca Dozvolu. Wollen i dürfen. Ostani na vezi.